Ziki i ja se dugi niz godina poznajemo i na terenu i van njega. On je pre svega prijatelj i mentor, neko ko je uvijek bio tu za mene da mi pomogne od najranijih dana, kada sam imao, ne znam, 13-14 godina, se poznajemo, tad smo i prvi put trenirali na terenu zajedno, tako da njega sam uvijek gledao nekako kao starijeg brata, kao glas razuma, tako da kažem, i neko ko može uvijek da me uputi na neke stvari koje je on naučio iz iskustva, i pozitivne i negativne. Tako da mi je jako drago što smo se brzo organizovali i što je on prihvatio da bude ovdje u Monaku, i za sada sve funkcioniše odlično. Puno vremena, kažem, provodimo pričajući i van terena i na njemu, i za vreme meča su baš ljudi primetili da konstantna je komunikacija, ali to je nešto o čemu smo razgovarali i što mi je u ovom trenutku potrebno, tako da eto, sve ide kako treba.